I, čao si Maljuli, ja sam Antonio Radović. Ovako, ja sam član novog YouTube-a. Ja ću snimat za YouTube, znači snimat ću igrice i to tako. Vlogova neće biti zato što to snimam na tabletu, a tablet mi je malo veći od mobitela i ne smijem ga nositi van i tako. Tako da ću snimat uglavnom igrice, bit će GTA 4-ke, Need for Speed-a možda, GTA 5-ice i tako. Tako da ja bih vas molio da mi se pretplatite na kanal i da lajkajte ovaj video i da komentirajte. A mi se vidimo u idućem videu. Veliki pozdrav!